ljudi kažu da bi svašta nešto uradili, pojedine osobe u reality programu, pa čak tako i smuvali se sa nekim samo da bi imali kadar. Milena Kačaventa kod drveta mudrosti prokomentarisala je razno razne stvari, pa tako se dotakla i novopečenog odnosa između Ene i malog Pe. Taj odnos mi nije nikako jasan, pa ta bi se smuvala i sa lepim Mićom, malo mi je to neobično jer nisu nikakav par, govorila je Milena Kačaventa drvetu mudrosti. Ta razlika u godinama mi je jako čudna, ja zaista ne bih voljela da takva neka žena bude sa mojim sinovima, govorila je ona. Taj odnos mi je krajnje nepovezan, jako sam sumnjičava po pitanju Mate, da su kao prijatelja, mislim da to nije uopšte čista priča, to mi se nikako ne dopada, govorila je Milena Kačaventa, dok je i opisivala odnos između Ene i naravno odnos između malog Pe. Kaže Kačaventa da bi se čak ona smuvala sa lepim Mićom. To je naravno izazvalo neviđene reakcije javnosti, pa tako su komentari po društvenim mrežama na ovu temu bili i više nego šarenoliki. Miljana Kulić bila je nedavno u bolnici Narodni front, gdje je otišla kako bi i uradila ljekarski pregled. Miljana Kulić vratila se nazad i dalje je u drugom stanju, a javnost ne prestaje da bruji o tome. Međutim, Milan Milošević sinoć je pitao Miljanu Kulić: Miljana, zašto sada plačeš kada si odlučila da ideš da prekineš trudnoću? Ja sam otišla u Narodni front i rekli su mi da idem na kiretažu. Ja sam rekla ne. Tu se mama rasplakala i rekla mi je da ne zna šta da mi kaže i da se posavjetujem sa lepim Mićom. Ja sam posle išla u savjetovalište za trudnice, doktorka koja tu radi 55 godina mi rekla da nije visokorizična trudnoća, svi mi kažu da mogu da rodim, ali niko neće da mi odobri. Ja sutra zvanično idem na kiretažu, ali nisam spremna da odem, nešto me ne vuče da odem. Imam loš osjećaj, govorila je Miljana. Kako misliš da zadržiš dijete ako tvoja mama ne želi, pitao je Milan. Nemam apsolutno ničiju podršku, nisam nesposobna žena, ja sam normalna, urlala je Miljana u suzama i opravdavala sebe da može da iznese trudnoću i da jednostavno je sposobna za to. Ne osjećam se dobro, meni je Zola rekao da idem na kiretažu, da ga ništa ne zanimam. A za javnost je pričao da rodim, govorila je Miljana Kulić. Šta misliš da će biti tvoja konačna odluka sutra? Pitao je Milan. Ona kaže da ne zna. Naravno da bih voljela da se Zola pojavi tamo, ali to nije moguće. Ja sam ga najviše voljela, ali obolela sam od njega. Najbolje bi bilo da ja njega zaboravim, ali ja to ne mogu, govorila je Miljana Kulić dok je i pričala sa Milanom Miloševićem. Lazar Čolić Zola demantovao je neke stvari, pa tako je rekao da jedan dan sluša priče da je visokorizična trudnoća, drugi dan da je sve u redu i treći dan totalno neka treća priča, komentarisao je Lazar Čolić Zola. Konstantno se mijenjaju situacije, govorio je on dok je i imao intervju, pa tako je i prokomentarisao Lazar Čolić Zola. Demantovao sam da smo se čuli i da sam rekao da ide na kiretažu. Ona je rekla da želi da joj pošaljem 200 evra da ide na kiretažu. Posle tih stvari čujem neke raznorazne priče, govorio je Lazar Čolić Zola za Pink.rs, pa tako je i rekao. Iskreno volio bih da popričam sa njom, da popričamo privatno, da joj kažem da nema potrebe da se brine, da neke stvari izmišlja i da treba da bude svjesna da sam ja uz nju, govorio je Lazar Čolić Zola. Zašto to sve znači da mene ne bi zanimalo moje dijete i da bi ja djetetu okrenuo leđa? Nemam ja da poručim Mariji ništa, ona ima neke svoje teorije za raznorazne stvari. Kod nje je u pitanju novčanik njene čerke, pa se ona uzdrmala za njenu egzistenciju. Niti me zanima njen novčanik, ni novčanik njene čerke. Od iste te osobe, od njene čerke uzima sav novac i cijela porodica zajedno i posle toga optužuješ mene da sam htio da uzmem pare tvojoj čerki. Šta radiš ti, gospođo, onda prethodnih 10 godina kada uzme novac iz realitija, a ti ga staviš kod sebe? Govorio je Lazar Čolić Zola za Pink.rs i komentarisao neke stvari, ali i naravno demantovao mnoge stvari. A u reality programu Zadruga 8 Elita dešavaju se čudni momenti između Anđele, Ša i Mione Jovanović. Pa tako su Miona i Ša opleli po Anđeli Đuričić. Anđela kaže: tvoja djevojka tebi rekla da si mator i jarac koji ima rđav da ja sad da ne kažem šta. Nemaš ustima da pljuješ i prdeš da mirišeš. Ušla je u priču sa Galetom da je ne osudi naroda, sada pošto ne zna kako svoje da iščupa, nameće mi oni fake priču, govorio je Ša koji je žestoko udario na Anđelu. Ako ćemo o prošloj godini, onda si ti, svrmlja, govorila je Miona.
Tvoja djevojka je vidjela karijeru kod Gastoza pošto je tvoja sena samo elita, uskoro će da peva samo ispod tuša, govorila je Anđela. Neko ispod tuša, neko pjeva ispod tuša, nastavila je Mijona Jovanović sa svojim, možemo tako reći, izlaganjem. Inače, situacija između Anđele i Gastoza, kažu neki, jako sada povoljna, dobra i sve ide na to da oni budu zajedno. Međutim, nedavno Mijona Jovanović obratila se Miljani Kulić, razgovarala je sa njom, pa je u tom razgovoru i otkrila da ima neka čudna vibracija od Mione i da primjećuje tu neke stvari. Ovoga puta kada su se neke stvari naravno i saznale, Šaj je žestoko udario na Anđelu, ali Anđela nije ostala dužna, pa tako je i ona naravno žestoko uzvraćala na sve ovo. Javnost ne prestaje da bruji o Anđeli Gastuzu, pa tako neki kažu da ukoliko Zvezdan Slavnić bude ušao u reality program, ništa neće biti od Gastuza. Da li javnost ima pravo ili ne, sve ćemo to ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, s obzirom da jednostavno mnogo je priča, mnogo je teorija. Da li će ulazak, ukoliko se i dogodi ulazak Zvezdana Slavnića, promijeniti tok priče Anđele i Gastuza, sve ćemo to da propratimo. Međutim, njihov odnos je takav da oni sad šaputaju, da su nježni, da Gastuz jednostavno čini sve što njegovoj moći da ugodi Anđeli, da bude tu za nju, da joj šapuće na uvo, da jednostavno bude jako romantičan, ali kažu neki taj odnos neće piti vodu i da neće oni uspjeti, da neće biti zajedno, da nikako nisu kompatibilni jedno za drugo i da samo je pitanje momenta kada jako Gastuz osvoji Anđelu i kada se zasiti nje, da će da je i ostavi. To su komentari po društvenim mrežama, naravno, a mi ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo da li će biti nešto između njih. Već su počeli da se češke, da šaputaju, da budu u krevetu jedno pored drugog, da pričaju, a Gastus jednostavno je takav da je jako sad nježan, da je romantičan, da čini sve što u njegovoj moći, da bude tu uz Anđelu. Do kada će to biti, saznaćemo naravno u nastavku najgledanijeg reality programa Zadruga 8 Elita. Miljana Kulić rekla je da je donijela i zvaničnu odluku da ode danas, to jeste na kiretažu i da jednostavno i abortira Zolino dijete. Lazar Čolić Zola komentarisao je u raznoraznim slučajevima da Miljana Kulić čas je u visokorizičnoj trudnoći i čas nije, da više ni on sam ne zna u šta da vjeruje i da jednostavno on želi da privatno popriča sa Miljanom i da vidi kako će da stvari možda funkcionišu, da je možda pokuša čak i odgovoriti od kiretaže. Šta će biti u njihovom odnosu, to ćemo naravno ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo, ali jedna stvar je ona o čemu javnost ne prestaje da bruji na društvenim mrežama, a to je da li zaista Miljani Kulić treba dijete sa Zolom, s obzirom da ima dijete sa Ivanom, pa to dijete nije Ivan gledao, već Marija, nije nešto puno ni gledala Miljana, već Marija, ali Miksi sinoć se branila kod Milana Miloševića u emisiji i rekla da ona i u realitiju zarađuje za dijete i da jednostavno ne može biti na dva mjesta u isto vrijeme i da upravo zbog toga što zarađuje za dijete, Marija vodi računa o njemu. Šta će biti u nastavku najgledanijeg reality programa i da li će zaista Miljana Kulić da ode na kiretažu danas, ostavit ćemo na vremenu da saznamo i da propratimo. Ukoliko to bude uradila, onda ćemo čekati da vidimo šta će Miksi reći povodom svega toga. Sinoć Miljana Kulić bila je u suzama, urlala je, plakala je na sav glas, ne želi da ode na kiretažu, a da li će, saznaćemo naravno danas kada bude i njena kiretaža u pitanju, ukoliko se naravno ona i dogodi. Ukoliko se ne dogodi, šta će onda biti dalje i to ćemo da ispratimo. I naravno, mnogi očekuju ulazak Lazara Čolića Zolu u najgledaniji reality program Zadruga 8 Elita. Kada će se to dogoditi, saznaćemo.